Ovo do sada nikada nisam radio, ali kad već postoje dueli u Brawl Starsu, ajde da ih iskoristim na najbolji način. Dakle, u Brawl Starsu trenutno imaju 3 special offera, oba koštaju pare, oba su onako tunjava, 3x3 nije ništa posebno. Međutim, rešio sam da igram duele, pošto imam questova i za duele, dakle da igram duele i da svaki put kada izgubim duel, moram da kupim special offer, da imamo od 5 odigranih, da li ću biti na pobediv, ili ću pobediti, ili ću izgubit ću, moram kupiti moje ofere. Lupi like, lupi subscribe, vidimo koliko ću para da puknem. Prvi duel kreće sada, vidimo, on je Daryl, iskreno jači od mene. Jači od mene, moram da držim distancu, on će napuniti super i onda me oduvava. Onda će da me oduva, prijatelj, da me razvali. Tako da protiv Daryla sa Grifom mislim da nemam neke velike šanse. Jedino malo možda ga načnem, ali ne, on puni super i čeka. Jedino da priđem, pa da ovo sruši i malo on će otići za druge prepreke. Tako da nema tu puno vajde za mene. Ništa, ni jednom ga nisam pogodio, ne mogu da verujem. A, jao. Jedino čekam dim, o ne! O ne, o ne, pogodi ga, pogodi ga! Bravo, gurlo ga! Gurlo ga! I idemo, karte! Pobeda, pobeda, pobeda! Idemo sad Frank. Mislim da Frank nema nikakve šanse. Sad će pomoli svoju glavu veliku. Evo ga Frank, zdravo Frank. Možda stojiš tu koliko hoćeš, ali ti spasa nema. Frank je gotov si. Mislim da možda se nada da će me polovi na prevaru. U stvari možda čeka sad kraj runde. Realno možda čeka kraj runde. I na kraju runde nekako da me navuče. Ali ja moram da čekam dim pre kraja runde. O ne, o ne, o ne, ovo će bude zeznuto jako, ovo će bude zeznuto, samo da krene dim malo i sa strane, da ga otera. Da ga otera dim. Ja ću morati da držim distancu, ali distance neće moći da bude puno. O ne, o ne, o ne, evo ga dim, okej, okej, okej. Molite, molite, baci, super, baci. Ne, ubilo bi ga, ne bi ga ubilo. Ja, odigrao je maestralno, svaka mu čast. A, prvi, jedan, jedan, dajde vidimo dalje, sad će budi. Imam Edgar, on ima Franka. Ko je bolji, ko je jači, ajde vidimo. Ne, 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 nije mi se napunio. Super, ja ne mogu, znači moram da ga pobedim. I Franka i ovog drugog brolera, samo sa krovom. Aj, jao, aj, jao, aj, jao, ne više gadgeta. Pa kako da mu napravim toliki damage? O ne, o ne, o ne, o ne, o ne. O ne, ponovo, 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 ajde, ajde. Jo, ne, pa kako ga otrov ne ubija, ništa mu ne radi otrov. Dobro, dobro, sad ga pomalo jede, pomalo. Op, ne, trebalo je da skoči, nije skočio, ne, jao, prvi poraz ove. Kako me outplayo lik, ne mogu da verujem. Znači već kupujemo jedan ofer. Jao majko milo, šta mi se ovo dešava? Dobro, ništa, ajde, obećanje, obećanje. Prvi ofer je, dobro je, nisam u velikom minusu, 99 dinara, biram kome ću da dam poene. Poene ću da dam, pa ovom broleru sa kojim nisam mogao da pobedim, a to je krov. Ili smo njemu napucali poene, ja mislim, jesam. Jesam, napucam poena, nema da ga maksujemo, trebam zlata, tako ćemo dati... Kog sam igrao? Edgara, tako da idu Edgaru. Procesira ga, successful i evo ga, kupili smo prvi ofer. I Brawl Star se ugasio. Da li ću dobiti svoje nagrade? Da li ću dobiti svoje gemove? Da li ću nešto osvojiti na kraju? 10 gemova, 100 zlata i poeni za Edgara. Okej, pošteno, idemo u sljedeći duel. Jako mi ne odgovara ova mapa sa ovim brawlerima, znači uopšte mi ne odgovara, ali uopšte. Sad se sa stuom napucam više, oni se kriju iz ovih. I sad je sad on možda probija. Aha, otiče gore, dobro. Jako mi ne odgovara, oprepucavanje, levo, desno. Ni slučajno, ubiće me, gotovo sam. Gleo, gleo, prema gdje ga pogodim. Sad će probije, a? Ili ima gadget? Jao, šta mi uradi čovjek, uništio me ko budalu. Okej, izgleda će biti 3 duela, 3 ofera. Izgleda ćemo tako da si igramo. Dobro, sad ga ja čekam sa superom. On zna gdje sam ja, sigurno. Ali ja sad imam ovo, tako da on možda skoči. Ne! Ni prišao mu, nisam ubio me! A, evo, pa ovo će biti 3 duela, 3 ofera, druži. Jel moguće da sam ovoliko loš? Jel moguće da sam ja ovoliko loš? Pa ja nisam bio nikad ovoliko loš. Šta je ovo? Kako? Kako mi skida toliko helta? Evo ga! O, evo, sad Serge-a treba da dobijem i onda Nani. Majko mila, pa nema sile to da uradim. Pa nema teorije da to uradim sa jednim brawlerom, krovom, nema sile. Sad će on se šteka tamo. Neće. Ne! 3 udarca, 3 pogotka, kako? Skretao sam. Nemoguće. Ljudi, pa ovo je nemoguće. Pa ja
Nisam igrao ni minut. Jel moguće ovo? Jel moguće već sljedeći ofer da moram kupujem? 500 dinara, 40 gemova, 250 pojena, 900 zlata. Aj jao, prije. Pa ja sam najgori igrač duela. Kurjevam se, ja kad igram sam duele, ja uvijek skoro pobedim. Payment successful, ja odošle pare, druže, dva duela, dva pojena. Ovo normalno, si ja stvarno veliko loš, 900 zlata, pojeni za Edgara. Ili imamo da maksujemo krova, ili imamo tih para sad, čekaj da vidim. Krove, će mi dati krova, evo ga, krova upgrade. 2800 zlata, imamo upgrade krova na level 11, možemo li gearse da mu damo? 10 damage-a, može, upgrade, op, dobro, možemo li dobijemo neki drugi extra health, consumable shield, može, jedan, za drugi nemamo. A, jao, pa moguće da ovako malo ovi gearsa imamo, jel ovo realno? Evo ga gears, dobro, sad je malo jači, okej. Jel moguće da sam ja veliko bedan igrač duela? Ajde prvo protiv Rufsa sad, ako mi Rufs ubije, ako me oleši. Ja ne znam kako ja ovako loše igram. Kunevam se, viš? On me ne pogađa, njega ne pogađam. A ništa smo razdaljini. Ništa se bijemo. Evo ga malo, evo ga. Malo. Dobro, malo sam ga ranio. O, ne. Dva puta me pogodio. Dobro, malo sam sad i ja njega. O, kako je njegovi? Njegovi meci na tebi na veću daljinu. Ne. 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 Moguće da ga nije dovatilo. Pa kako on puca na veću daljinu od mene? Majko mila, ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem da sam ja. Ja ni jednog brolera ne mogu da ubijem, ljudi moji. Ja jednog brolera ne mogu da ubijem. Jo, moguće, evo, napokon prvi kill. Napokon prvi kill, majko mila, šta je ovo? Sad možda je bolje da se šetam, da me ovaj ne ubije. I da čekam da mi se super napuni. Da se puni super dok stoji, puni se, dobro. On je stavio zamku, dobro, zapamtio sam da je zamka, okej. On će vjerojatno stajati tamo na zamci. Tako da, okej, puni je super. Jo, moguće! Treba sam oma da skačem, ja sam debil, ubio bi ga. A ja, kako me ljudi nadigraju ovako. Moguće su li ovi duelaši ovako dobri? Dva udarca već je pogodio. Moguće ovo, nije moguće. Ovo 100% nije moguće, ovo je laž. Ovo se ne dešava. Opet je stavio zampu. Dobro, dobro. Umire, umire. Op, to sad jedna je, molim te, dobio sam ovaj duel, brate. Samo protiv Bua, hoću dobiti protiv Bua. Teško ću dobiti protiv Bua. Mada imam gadget, da ga ne palim. Je ga pogodilo? Nije ga pogodilo. Dobro, dobro. Molim te, nahiluj me, mene će više healovati. Opa! Prvi duel, idemo dalje. Jo, majko milo, što sam sa grifom loš, pa ja ne mogu da verim. Ja dobijam svaki jedan duel sa grifom. Međutim, sad, neverovatno, ali svaki gubim. Evo ga, prvi kill sa grifom. To je to, bre, idi polomi ga. Barley, Barley, hoćeš da se kriješ, da se štekaš, jel da? Neće, hoće. Barley gotov. Barley, your, ti si za Barley-o. O ne, o ne, o ne, o ne. Ne! Je li moguće da me dobio s Barley-om? Ne, ja zašto sam gluper, zašto sam ga jurio? Ja, majko mila, ništa, moramo gadget. Sada odmah u Barley-a, odmah u Barley-a. Ali ne možemo odmah u Barley-a, mora da nas se napuni. Super, ajde superu. Nije me pogodio, dobro je. Op, 1, 2, 3, bravo bre, Edgar ga rešio, sad Edgar na Edgara. Da imamo ko je ultimativni, najbolji, najjači Edgar. Najbolji, najjači, ultimativni Edgar, ajde Edgare, dođi. A on ima gadget. Ne! Fuck, jel moguće sam failovo? Ne! Jel moguće da sam failovo, imao sam prednosti i star i bro, a sad nemam star power. A, ja, sad ko on napuni, a navjerojatno će napuniti, ja sam gotov. Nemam kako se odbranim, nemam kako da pobegnem. Dobro, molim te, napuni mi super kad on skoči gdje ja skočim. Please, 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 samo toliko. Skočio i spalio se, a gluperda! Gluperdo, gluperdo. O ne, molim te, samo jednog ga pogodim. O ne. O ne. O ne. On se puni. Ne vredi, neće imati udarac kad mi skoči. Moram čekati da napuni pa da proba da failuje. Ne, jel moguće ovo? Op, skok! Tako je, bre, drugi duel pobedio! Grif protiv Byrona, s obzirom koliko sam ja očajan, Byron će pobediti, jel da, Byrone? Jel da, Byrone? Ne! Ne!
jel moguće da me Byron oleši u duelu? Ja, ne, ja sam najgori Byron u istoriji. O, ne, odmah me pogodio, realno. Dobro je, polomio sam ovog Dynamike-a, ću polomiti je sad baza. S bazom će biti velika borba. Dynamike-a mogu da imam odmah lagano, mislim da ga rešavamo fino. Ne! Tako je bre, iako me stanovo bre, duaj ga je sad protiv. Baza, ulećemo odmah baza da se bijemo i nas sad ćemo skokom i healom moći nešto da uradimo. Ajde baze, ajde baze. Ne isputao sam sva tri udarca, ne! Ne, da, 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 ubili smo se međusobno, ali Supreme Nexus je pobedio ovaj duel. Koliko mi još ostalo, još dva duela da pobedi. Jo, sad protiv Groma. Grom će se štekati, stop, možda me ubije Grom da me razvali. O ne, o ne. Ne, Grom me uništio, nisam mogao ništa. Sad sa Edgarom moram da ubijem Groma, ajmo, ajmo, ajmo. Jo, nisam trebao ispucati gadget, treba samo da umrem. Treba sam verovati u Edgara. Umri Grome, sad Lola, uf Lola ima da me razvali, samo ne dobije senku, ako dobije senku gotov sam. Znači moram da stojim i da čekam da mi se on napuni i onda da je uskočim u nju, jer dok nema senku sve je okej. Kad dobije senku onda problemi za mene. Tako je, samo ti se šeta i ja ću se šetam i kad dobiješ senku, to je to. O ne, o ne, ne, kako sam glup. A nisam glup, on je glup. Tako je bre, reši ga Gale. Jo, da li Gale možda me ubije? Da li Gale možda me ugrozi? Mislim da opet mogu da se napunim i da čekam ovde. I on će se napuniti, skočit ću na Gale-a i čao Gale. Gale, bit će Gale Smorail. Aha, aha, op, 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 op. Skok. Ne. Ne, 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 ne. Failovo sam i gurno me. Bože, koliko sam loš. Ja ne znam šta mi je, ljudi moji. Ja danas igram najgore na svetu. On skače, a? Jel, realno? Ne! Pogodio sam ga, pogodio sam ga! To je to, umro je od otrova! Bravo, još jedan duel pobeđu, ne mogu da veru kako se izvuku na kraju. Viktor, još jedan duel mi treba. Ako je pre, rokno sam mega, ali za dlaku je bilo, mogla da me ubije. Ko je sljedeći, jo, snajperista, ovaj, Rista snajperista, ajde sad Risto. Ko će bolje se snajperiše, a? Ja, tebi ili ti mene, boga mi, do sad smo okej. Niko nikoga, dobro, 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 čekaj ću da se nahilujem da mi priđe, ovo će prvo stavi zamku 100%. Idemo karte, tako je bre, dva kila sa grifom, ovo je pobjeda, sigurno ima groma, misli da ne mogu groma da pobedim sa grifom, tako da ću ići samo u samoubistvu, probat ću ga nadmudrim i to je to. Ne vredi. Možda i vredi, ne, fuck, failovo sam. Ubio me, da, Edgar, s Edgarom je moj. Znači s Edgarom mi ne može ništa, to je to. Palit ćemo ovo gadget i idemo odmah na njega, dođi. Dođi odmah, dođi, o ne, fuck. To je moguće ovo, a nema gde da beži, dobre. 1, 2, 3, to je to bre, pobjeda. I finalni duel je moj. Tako je bre, rešio sam quest, 10 od 10 duela, 2 kutije. Tako da ljudi moji, na kraju sam uspeo doći do kraja. Bez da otvorim finalni special offer, pobedio sam sve pute i nisam izgubio. Ostalo mi još dva special offera, jedan za zlato, jedan za ove gemove. Da li da kupim ovaj special offer? Ajde, pošto realno sam pobedio i rešio sam quest, nagradit ću vas, neću biti šupak. Kupit ću ovaj special offer, treći, iako nisam izgubio duel. Ovo bi da mogu da igram protiv vas duel, ali to još nema u Brawl Starsu, tako da evo ga, ajde. Najskuplji duel, offer kupujem i poene bacam u Edgara. Evo, izvoli Edgara. Oj, druže, odaše pare, proces je 1900 zlata, 550 poena i 85 gemova. Da vidimo, 85 gemova ode, 1900 zlata ode. Edgar, 550 poena, u, imamo Edgar levelu da damo. Bravo, bravo, fino, gde nam je Edgar? Edgar je legendice. Edgar je legendice, kako smo pobedili zahvaljujući Edgaru, nevjerovatno, evo ga, opa, level 10 Edgar, jel možda mu damo jedan gears, možemo, ali vjerojatno neki loš, 100 healtha po sekundi, speed increase kad sam u žbunu, 10% damage-a kad ima malo healtha, jel možda bolje to damage da mu damo, ovo imao 3, ovih imao 11, taj daćemo u brzinu, brate, u žbunu, iako je ovaj gadget sranja, će upgradeujemo ga u full, pa će da trči u žbunu, ko blesa, bravo Edgare, čestitamo, ako se svidio video i dueli, lupite like, lupite subscribe, uzmite 8 besplatnih igara, link u ispod, pišite da li sam budalašta kupio 3 ofera i ko bi smeo da mi stane crtu u duelu protiv Supreme Nexusa, pišite ime vaš.